Stefan Karić i Mateja Matijević rješili su da se našale sa zatokarima i odrade tajni zadatak. Tako što će Mateja glumiti dečka iz obezbeđenja, a ostali zadrugari će preko njega navodno poručivati hranu i piće. Pojedini zadrugari znali su za zadatak, pa su mu pomogli u realizaciji. Aleksandar Bogunović je Zverka i priše i poručio cigare i kafu, dok je doručak odbio. Matijević je sve vreme pisao spisak i kucao na kapiju kao pravi član obezbeđenja. Odmah nakon Boguna došao i Stefan Mihić, koji je poručio sve što mu se nudilo. Cigare, iako ne puši, i kafu, pa i doručak. Prvo je poručio sandvič, pa se vratio da zameni za omlet. Bogun se iznervirao jer su ga napali zato što ostalima nije preneo da mogu da poruče namirnice, a dok je psovao u jednom trenutku su mu isključili bubicu. Nakon što se igra završili, svi zadrugari su prasnuli u smeh. Stefan Karić i Mateja Matijević su pozvani u Rajski vrt, gde su od drveta mudrosti dobili nagradu zbog dobre ideje koja je nasmejala milione gledalaca. Svaka čast, baš ste me nasmejali, reklo je drvo, a onda je obezbeđenje unelo paket za zadrugare.